Srećan ti rođendan, srce nosim ti na dar, dočekali takvih sto, srećni zajedno. Pa evo sad vam predstavim jednu damu koja ima večeras svetsku promociju, premijeru, dakle, nečuveno i neviđeno, bit će večeras čuveno i viđeno. To je jedna devojčica, tako reći, devojka koju vole i matori i mi srednji, a vole, boga mi, i deca, a ona se zove Jeca! Bravo, Jeco, dobroveče. Dobroveče vama, Mićo, našoj divnoj publici i naravno svim gledalcima Kremljivih krana. Kako si lepa. Hvala vam također. Ali ti to znaš, jel da? Pa nadam se da znam. Dobro, kako se osjećaš večeras? Vjerojatno imaš malo ovaj treme i pa sigurno si uzbuđen, malo. Jel da? Znači, naravno. Nova stvar, CD i kaseta. Upravo tako. Ko je radio? To je jedan muzički trio, Goran Ratković Rale, Pera Stokanović i Steve Simonović. Koliko ima pesama? 8. A 9 hitova? Pa može se reći. Ja ti želim. I koju si odabrala od tih 8? Pa to će biti jedna pesma koju su naši dragi gledalci imali prilike da vide, znači, u novogodišnjem programu, pesma Ćao mali čao. Bravo. Ćao mali čao. Ja oda. Doviđenja. Ćao mali čao. Ste jedna slatka devojčica koja ima 18,5 godina, a već je zvezda. Zvezda u usponu, mislim, njeno vreme tek dolazi. To je Jeca! Draga Jeca! Muzika.
Da neka devojka, časti svaka, imala je hrabrosti da me nazove, kaže da volite, kad poželi imate, odmah je zovi, nestani i ostani. Živo
Da, da, dragi prijatelji, uživamo i dalje u emisiji Grand Parada, nama se gosti smenjuju i slušamo i preslušavamo nove pesme. Jedan veliki aplauz za dragu nam crnku sa crvenim pramenovima, da kažem tako. Jeca Krsmanović, naša gošća večeras, da čujem taj aplauz. Tako je. Jeca, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na divnom aplauzu. Boga mi, dugo smo te čekali ponovo da stupiš na scenu i da nam pokažeš ono što najbolje radiš. Pa tako je, punih 12 godina. Punih 12 godina? Da. Gde si bila 12 godina? Gde sam bila? Pa svašta se nešto lepo izdešavalo. Postala sam i mama, srećna sam, zadovoljna, zaljubljena, voljena, volim, što je najvažnije. I sad se vraćaš u stvari posto koji najviše voliš, tako je tako? Tako. A to je pevanje. Tako je. Da, sad kad si napunila baterije, prepunila. Tako, evo me ponovo. Čekaš da sve ovako izbaciš, da sve izađe iz tebe, najpozitivnije moguće. Kao što je Tihomir rekao, lepe stvari su se dogodile. Tako je. Ti si sve vreme, moramo da napomenemo, bila na neki način u muzici, možda ne ispred kamere svakako, ali se pevalo. Tako, gde je to sve pevala? Nije me bilo na javnoj sceni, ali me je bilo iza scene. Tako što sam učestvovala na mnogim velikim hitovima koje se pevaju, koje su rađeni za grand produkciju. Kao što opet, su Zlatni, kao što su Bato Bre, moram da pomenem. Koje su rađene u našem studiju. Tu sam pevala demo snimke, mnoge prateće vokale. I eto, konačno da urade nešto i za mene. Jesi pronašla pravu pesmu, pa zbog toga te je to motivisalo ili si jednostavno shvatila da je zaista vreme da ponovo pokažeš i što kaže Tihomir, radiš ono što najbolje znaš? Tako, jednostavno je moj suprug i saradnici shvatili su da je vreme da i mene malo da odrade neku pesmu i da se vratim ponovo. Sa kojom pesmom se vraćaš? Pesma koju ćemo čuti večera zove se Čija si sreća nesreća. Tekst je pisao Dragan Bilošević, a kompozitor i aranžer je Zoran Marjanović. E sad smo sve lepo rekli, sad samo da čujemo Sanje i pesme. Tako, jedan veliki aplauz molim vas za...